Nastavljamo i mi priču o ljubavi, ali o ljubavi prema likovnoj umetnosti prvenstveno. Priključili su se ovde na 22. spratu u našem studiju Biljana Jotić, istoričarka umetnosti. Dobroveče, Biljo. I Voja Radovanović, naš stari kolega sa studija B, ovoga puta u ulozi slikara, tako? Hvala puno. Dobroveče. Povod za ovo naše druženje je izložba koja je u toku u Narodnoj biblioteci Srbije u jednom zaista reprezentativnom prostoru. U pitanju je izložba koja nije nova, znači četvrta je u nizu projekta Umetnost na papiru. Kako si ti uopšte okupila sve te umetnike koje jako teško znamo okupiti, zauzdati ih, a u stvari pokazati te njihove prave energije? Jeste s jedne strane teško, ali zato je izazov. Ali s druge strane opet povlači, to je jedna dugogodišnja saradnja. Tako da kad je jedna dugogodišnja i dobra saradnja, onda to ne pada teško. Još naročito kada se ta saradnja razvija, onda to samim tim se i projekat razvija. Tako da u principu nije bilo nešto teško. Zadovoljstvo je veliko raditi sa većinom, gotovo svim umetnicima. Njihov odnos uopšte prema stvaralaštvu i likovnom izrazu je potpuno, da kažem, zreo i profesionalan i prema svim ovim postavkama koje smo do sada realizovali. Nadam se da će tako da ostane. Kako je išlo? Inđija, Užice? Inđija, Užice, Kulturni centar u Grockoj. I sada? Odnosno Narodni muzej u Užicu, znači Kulturni centar u Inđiji, Narodni muzej u Užicu, Kulturni centar u Grockoj, Narodna biblioteka. I sad idemo dalje. Prva sledeća, recimo, jeste u Ustanovi kulture u Parobrodu, Beogradu, a onda idemo dalje, širimo se po regionu, jer ovo je regionalni projekat. I ove godine van regiona, znači van regiona same Srbije, jedino smo se proširili na Crnu Goru, na Kotor, gradsku galeriju, ali imamo tendenciju širenja dalje. Da. Vojo, tebe moram da pitam, ako kao umetnika znam da imaš dobru saradnju sa Biljanom, a naši gledalci će nešto kasnije videti kako je to izgledalo u prostoru Narodne biblioteke, koji je zaista jedan reprezentativan prostor. Retka je dobra saradnja galerista i slikara. Pa evo, ja je slušam i ona tako se hvali umetnike, sve tako sjajno. Da, upravo vidimo kako je to sve Bilja postavila. Ja nešto, uglavnom, izbegavam saradnju sa umetnicima, ali moram da kažem da kada postoji kustos koji zna šta radi, i kad jako dobro postavi na noge taj projekat, onda umetnici, bez obzira koliko su teški za saradnju, valjda prepoznaju tu energiju i onda se svi, naravno, odazovu pozivu, svi bi zapravo sami da se ponude, da učestvuju u tom projektu. Jer zaista, trenutno, evo, postavljena izložba u biblioteci. Ja moram da se sad prisetim svojih dana gradologije kad sam pravio emisiju o rekonstrukciji biblioteke i intervju sa arhitektom Zoranom Radojičićem. Ja sam tada zapravo zamišljao kako bi bilo genijalno, divno da imam priliku da izlažem u biblioteci. I onda me eto tako Bilja samo iznenadi i kaže, pa evo pravim izložbu u biblioteci. I onda to bude onako baš prijatno i lepo. Dobro, ali ti si kao umetnik prilično posvećen tom mediju crteža. Prosto iskazuješ se i na mnoge druge načine, ali ono što jeste primarno u tvom radu jeste crtež. Pa kod mene taj crtež i slika se negde prožimaju. Moje slike su često sa dosta crtačkih elemenata izvedene, a s druge strane crteži su mi nekad veoma slikarski. Tako da ja to, kako bih rekao, se prožima jedno kroz drugo i ja tu ne pravim neku veliku razliku. Suštinski crtež je možda tako malo laganiji za izvedbu, zato što je potrebno samo beli papir, možda neki tuš i onda kao kreće ta avantura. Ali opet s druge strane upravo zato što je možda neposredniji, potrebna je možda neka vrsta specifičnije koncentracije. Tako da sve su to neke naše avanture kroz koje prolazimo kada stvaramo. Tako da sve ima svoje čari, naravno. Ilija, koliko sam ja mogla da primetim, ti zaista daješ umetnicima punu slobodu. Naravno, ti si selektor, nisi surova, ali si selektor, da oni se zaista iskažu kroz ono što najbolje umeju da rade, nebitno koja je to tematika u pitanju.
Ja smatram da je to jedino što je i bitno i ono što jeste suština upravo predstavljanja njihovog likovnog izraza. Selekcija u principu više je neka vrsta okupljanja i naravno mora da postoji neki kriterijum, ali u principu se dosta daje na slobodi umetniku iz razloga što umetnik najbolje može da predstavi neku tu vizuelnu formu njegovih razmišljanja, savremenosti i tako dalje, a ja kao kustos mogu da prepoznam i prosto jednostavno ih samo okupim. I na kraju krajeva, ako bi neki kustos usmeravao umetnika, mislim da bi to malo vuklo na drugu stranu. Prosto ne bi imao realan prikaz, realnu predstavu, što je suština ovoga projekta, jeste upravo ta neposrednost odnosa umetnika i papira. Sad, ja jedino što bi dodala da nije jedini crtež koji je izražen u toku ove izložbe, već da, to su razne tehnike na papiru. Papir je odabran kao medij zato što on u stvari predstavlja i suština jeste savremenost, jer je suština ovog projekta u stvari taj izrazit odnos prema savremenom karakteru, odnosno što je savremeno, što sad nastaje, ono što je umetnost u nastajanju, a papir je nešto što je prekretač u novom dobu, jer pojavom papira informacije su počele malo brže da se šire, što je dovelo danas do potpuno informacionih sistema i modernog doba. Tako da taj neki spoj umetnika koji izražava savremeno viđenje sveta i papira koji je nosilac tog nekog novog doba je nešto što je jedino bitno, a ja kao kustos treba da saberem to sve, a ne da usmerim. Da. Dobro, ovoga puta imaš i 4 gosta, ne znam kako bih drugačije ih nazvala, je tako? Pošto su uglavnom mladi umetnici, Voja je tu već na ivici, nije još... Ovo sebe kosa, ajde da... Nije baš među najmlađima, ali jesmo ga, svrstala si ih ga tamo. Imaš malu, pa ne znam kako bi rekla, i nije digresija, malu izmenu, tako što si i pozvala 4 umetnika koji su već prilično afirmisani. Jeste. I generacijski se malo razlikuju, ne nešto mnogo, ali malo. Pa negde, da kažem, opravdanje za to zašto su mlađi umetnici većinom predstavljeni tokom celog ovog projekta, moglo bi da se traži u tome da je papir dugo bio zanemaren kao medij na kome se likovno izražavalo. U većini slučajeva je to bili drugi mediji. Evo ga drugi medij, video rad Saše Marjanovića. Jeste. Eto, može i tako da se prikaže. Pa i to je umetnost u nastajanju. Upravo, da, neko to... Saša je ovde predstavljen i svojim crtežom i video radom i upravo to jeste taj trenutak umetnosti u nastajanju i ono što beleži uopšte ovaj projekat i ova izložba. Jeste, što bi rekli i za Voju, artikulisan u različitim likovnim medijima. Jeste. Da. Pa tako je. Ne, nego zato što verovatno neko očekuje, što jeste, veliki deo ove izložbe je, rekla bih, klasično postavljen i prosto ima tu interakciju sa posmatračima kroz taj klasičan vid, ali eto, pored ovog videorada imamo i onu jednu svetlosnu instalaciju, ne znam kako bih drugačije je nazvala, što je isto dobro jer komunicira upravo sa tim novim predstavljanjem umetnosti, ali ja bih rekla opet crtež i crtež. Pa dobro, jeste crtež, svako na neki način... Zato umetnost i postoji, svako ima svoje viđenje. Zato treba što širi spektar da bude likovnog izraza na papiru. Crtež je nešto što je nama, da kažem, najprihvatljivije, zato što je najstariji. I crtež je nekad dugo se smatralo i osnovnom formom likovnog izražavanja, ali u svakom slučaju naše savremeno doba dovodi do novih tehnika na papiru. Mi ćemo se vidjeti i sledeće nedelje, ali ono što moramo da najavimo, što je jako važno, je izložba Medijala nekad i sad u Galeriji RTS-a u utorak 16. maja u 18 časova. Sad morat ćeš ti da pričaš, jer ja kao druga autorka, mislim, nema smisla. Pa da, ja s jednim velikim izuzetnim zadovoljstvom najavljam još jednu veliku, lepu izložbu koja je potpuno interesantna i koja je odraz takođe jedne fantastične saradnje, prvo nas dve kao kustoskinje te izložbe. Vojislav Radovanović je takođe i tu jedan od umetnika, predstavnika i svih drugih umetnika, kolekcionara,
to je jedna izuzetna saradnja koja će da definitivno rezultira fantastičnom izložbom, jer se već vidimo kako se u najavi kotira, bit će sigurno i u realizaciji. Tako da ona okuplja umetnike jezgro, umetnika grupe Medijala. Tako je, jeste. Ono što svi znamo, da ih ne pominjemo, koje su to imena, to su ljudi koji su stvorili iz Baltazara Medijalu i već kako. Jeste, i stvorili su taj medijalni duh koji smo mi došli na ideju prosto da pratimo taj medijalni duh u savremenom stvaralaštvu, odnosno kontinuitet u savremenom stvaralaštvu kroz medijalni duh, prepoznatljiv kod određenog broja savremenih autora. Sad jedino možemo da nabrojimo savremene autore, da je prosto da vidimo ko je. Bojim se da ćemo ih preskočiti. Mnogo ih imamo savremene mlade. Evo mene ste pomenuli. Da, Bojan nam je gost, njega smo, da. Zato što si tu, ali mislim da ono što je gledalcima važno je upravo to, sam naziv izložbe Medijala nekad i sada govori o tome da, dakle, ovo što je Biljana i rekla, postoji taj nukleus, postoji srednja generacija, postoji ljudi mladi koji još uvek nisu afirmisani, dakle imamo dve paralele. Galerija RTS-a je dovoljno reprezentativan i veliki prostor da se tako nešto prikaže i nešto iz privatnih kolekcija što se odnosi na staru Medijalu prvenstveno i na te naslednike što nikad nije viđeno. Nikad nije viđeno i ono što je stvarno fantastično jeste upravo ta saradnja sa privatnim kolekcionarima kao nosiocima kulturne baštine, pošto smo svi navikli da su nosioci kulturne baštine institucije, a ovo je nešto što je drugačije zato što u većini slučajeva sarađujemo sa privatnim kolekcionarima i da se pokaže javnosti nešto što je iz privatnih kolekcija, što se mnogo manje pokazuje u odnosu na institucije. Moramo možda da kažemo i da je publika zapravo sad i spremnija za ovakvu izložbu, jer se u međuvremenu odigrale i upravo se održavaju nekoliko izložbi, nekoliko jako zanimljivih izložbi. To je nešto što neverovatno, a Beograd dugo nije video ništa od Medijale i tih slikara, a onda se desila velika izložba Olje Ivanjicki, pa sad Leonid Šejka, pa omaž Milanu Komneniću, pa eto sad i nas sa Medijalom. I onda dolazimo mi sa savremenim autorima koji nastavljaju sve to. Da, tako da mislim da Beograd za ovih poslednjih, pa rekla bih 3-4 meseca, zaista je imao šta da vidi, odnosno imaće, pošto će ovo tek da se otvori, zato ga i najavljujemo i imat ćemo lep program u Noći muzeja. Da. Pa vi ste svašta spremili. Svašta. Za ovu u Noći muzeja će biti jedan bogat program koji će da okupi takođe mlade i savremene ljude, koji će takođe da razmišljaju i malo doživljavaju taj medijalni duh i pričaju o Medijali. A ja bih samo pomenula da je ovo prva izložba Medijale nekad i sad, a da nastavljamo na jesen i u Modernoj galeriji u Valjevu. Posle toga se izložba seli u Kulturni centar u Novom Sadu, na tribinu mladih, gde je nekada pre Medijala imala svoju jednu izložbu, sami članovi grupe Medijala. Tako da, eto, zaokružit ćemo malo tu priču. Ogromna je čast, sve to savršeno. Hvala vam puno, vidimo se u utorak, vidimo se i nekom narodnom prilikom sa novim pričama o umetnosti. Bilo je ovo još jedno Beogradu je dobroveče, a mi završavamo emisiju Don Skica. Izvolite.